Dobro jutro, trenutno je, koliko je ovo sati, ovo manualnom satu? Ne znam, 8 ne i 25 minuta, ili ti skoro pola 9. Odradili smo tehničke verifikacije, potpisali sve što treba, na navaku smo drugi dan. Situacija za juče je klimava. Ništa, opet smo kiksnuli kao što ste videli na snimku. Ja sam imao grešku, pustio me ABS. Jedva sam ušao u čunj. Jedva. Četvrti smo završili, što bi značilo treću našu šampionatu i uzeli bodove za treće mesto. A od druge trke smo imali problem sa autom, da je počelo da lupa nešto napred i da je auto jako žvakao na trapu. Što ne znači da je izgovor za našu vožnju za četvrto mesto, ali vidjet ćemo danas koliko ćemo poboljšati vožnju, s obzirom da smo namestili noćas taj silan blok. Vratili sve na mesto i nadamo se da će to vršiti posao barem za ovu trku. Tako da ovim putem želim da se zahvalim matorom, a usput kad mu se zahvaljujem, mator je ubacio ovde sliku silen bloka sad ovako. Da rezimiramo prvi navak. Nešto nam lupo od druge trke i nešto nam auto vrljav na volanu. Zbog čega li je u p***u materinu? Ne znam šta bi moglo biti. By the way, ima negde oko 10 sati, a sutra je druga. Zato se nadam da se vidimo sutra ujutru. Tako da sad smo na navaku, dan 2, i nadamo se da će biti bolje. Juče nismo stigli čak da ponovimo vreme sa treninga, a trening nam je bio prva vožnja na nepoznatoj stazi, ne znajući kako uopšte ide staza, što mi je jako nelogično. I malo ubija u pojam, s obzirom da smo mislili da smo se ubrzali. Jer obično tako bude na svakoj trci. Tako da, ništa, idemo da popijemo jutarnju kafu i da se spremamo polako za trening koji bi trebalo da bude uskoro, i onda nas nakon treninga i prve trke, kao i juče, čeka jedna malo duža pauza. Od samo sat i po vremena. Što je relativno malo za jučerašnji dan. Da. Tako da, to bi bilo to. Čujemo se i vidimo se verovatno sa treninga i prestarta. Ništa, evo nas u prestartu, dan drugi navaka. Da probamo da popravimo jučerašnji dan. Juče smo imali četvrto mesto u drugoj klasi, to jest klasa 2, naša klasa. A treće mesto u našem šampionatu, jer imamo kolegu Bosanca. Tako da, i imali smo pek sa silnim blokom koji je ispao na početku druge trke, pa ćemo vidjeti sad kako će se to pokazati i šta ćemo uraditi. Vratili smo silnim blok, osposobili ga da završimo današnji dan. Solidno. Sad ćemo da vidimo i vreme. Kad stignemo u boks, nadamo se da je dobro. Čisto jeste sad, samo koliko je brzo. Znamo da smo vozili 49 juče, nadamo se da će to sad ići dole. A to ćemo i videti uskoro. Tako da, do tad, peace out. Dobro, snima. Dobili smo neke savete od kolega kako da se ubrzamo, ali mislim da će sada lete čunjevi kao dobar dan. Rekli smo momku iza nas, Alenu, ako se ne varam, da će da traži na startu minut da bi stigli ovi da pokupe čunjeve, ako mu i taj minut bude dovoljan. Za desnu krivinu u koju ne možemo da se uklopimo, nego klizamo jako. Ništa, prva trka, još dve nam ostaju posle i da vidimo kako to izgleda. Ovo je bio trening malo pre, vreme bolje od svih vožnji juče. Tako da vidjet ćemo sad na šta će to da liči. Kreće znoj.
Ajde da vidimo sad vrijeme. Američko đubre nas je umalo izdalo, sreće pa sam je ranije upalio. Pisalo je repairing file. Popravljala je vjerovatno snimak prethodni i navodno je popravila. A sad ajde da odvozimo posljednju trku i da završavamo današnji dan, drugi. Sad ovu vožnju smo svi imali slabije vremena jer je sunce upeklo. Svima slabije drži. A sad smo od kolege Bosanca dobili preporuku da malo pojačamo pritisak u gumama. Digli smo to na 2.4 sa 2.0 i da vidimo kako će sad to izgledati, da li će biti išta bolje. Ajde da probamo da završimo današnji trkački dan. Ajmo. Lošije drži nego u zmiji barem, nego na manjem pritisku. Ali dobro, poslušali smo, probali smo, šta sad? To je sve normala. Ništa, završili smo, narode. I ovaj trkački vikend. I to bi bilo to. Sad ćemo da vidimo rezultate, kako smo i šta smo završili. Uglavnom, druženje vrhunsko, zanimljivo, odlično. Dobar drugi dan, silan blok je na mestu, koliko sam primetio, nema lupanja. Juče smo imali peh, u to smo upućeni. U stvari vi, tako da, to bi bilo to. Što se tiče svega ovoga. A uskoro ćemo i da vidimo vreme. Vidimo pop 1.45, pop je popustio, sada ćemo da vidimo ostalo. 1.47.370, pa da, kao što smo i mislili. Sada ćemo da vidimo kakvi smo za dalje. Marko Stanković, opa, dobili smo Mareta. Dobili smo Mareta ovu. Kako druženje, ljudi moji, kako je vožnje, lepo, Boga mi. Boga mi je lepo. Skinuli smo Mareta za 300 u ovoj vožnji. Odlično je, prezadovoljni. O, kakva lepota, u 47 svi. Ovo je baš lepo za vidjeti. E, ovo je baš lepo za vidjeti. Super. Za kraj smo. Pa da. Super. Prvi smo u našem šampionatu. To bi bilo to, narode. Snimit ćemo ovdje u još. A do odjave, peace out. Okay.
Drugo mesto Igor Ćuk fanat. Bravo. Bravo. I prvo mesto Nikola Popović AKK Mabro. Dobro Niđo, brate, nisi. Ništa, Aco, ti kažeš ono, a za kraj?